Nakon brojnih svečanosti koje su u toku dana organizovane u znak sećanja na dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, grad će kao veliku završnicu organizovati vatromet sa Niške tvrđave. Posle 40 godina u Nišu na dan pobede biće sa Niške tvrđave ispaljen jedan veličanstveni vatromet. Dakle, u 21. istovremeno u Nišu i Beogradu biće povodom obeležavanja dana pobede nad fašizmom jedan veličanstveni vatromet. Grad Niš će od ponedeljka nastaviti sa obeležavanjem Dana Evrope u sećanje na 1950. godinu kada se rodila ideja o stvaranju Saveza svih evropskih država realizovana pod okriljem Evropske unije.